A mi u nastavku idemo na neke mnogo, mnogo lepše teme. Pričamo o dečijem odeljenju Narodne biblioteke Stevan Sremac. Moj gost, čuli ste u najavi, ali da ponovi, Maja Novaković iz ove biblioteke. Maja, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našli. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme i za nas i za naše gledaoce. Evo ga septembar, što znači da dečije odeljenje ima puno lepih poklona, ali obradovaće u svakom slučaju prvake našeg grada. O čemu se radi? Hvala još jednom na pozivu. Kao što znate i vi i gledaoci vaše televizije, Narodna biblioteka Stevan Sremac svake godine organizuje besplatan upis đaka prvaka. Znamo da je septembar značajan mesec za svu decu koja kreću u školu i za njihove roditelje i za čitavu porodicu. Ove godine kolege iz odeljenja marketinga posetit će sve škole na teritoriji grada Niša i na taj način upotpuniti našu dosadašnju praksu upisa đaka prvaka. Mi smo se uvek trudili da taj čin na neki način bude poseban i svečan, a ovom posetom zapravo napravit će se jedan bliži i direktni kontakt i mislim da će ta saradnja biti još bolja u smislu da će se deca u većem broju odazvati i na jedan posredan i, kako bih rekla, direktan način zapravo, neposredan način doći do gradske biblioteke, odnosno do odeljenja knjige za decu u Narodnoj biblioteki Stevan Sremac. Što je izuzetno važno, nekako kad ih naučimo od malena da idu u biblioteku i da čitaju, to onda ostane, čini mi se, za čitav život. Da, naravno, baš tako kao što ste rekli. Promocija čitanja kreće od najranijeg uzrasta. Što se samo upisa tiče, pomenuću osnovne uslove. Dakle, svi đaci prvaci imaju pravo na besplatan upis, kao i predškolske grupe. Takođe, svi odlični đaci nižih i viših razreda osnovnih škola. Najvažnije je da deca vole da dođu u biblioteku, da taj prvi impuls zapravo dođe od nas i da praktično njihovo druženje bude nastavljeno kod nas i sa nama tokom čitave osnovne škole. Ono što je važno da kažemo da se interesovanje dece skreće na period, što raniji period, dakle čim dete pokaže interesovanje za knjigu kao igračku, kao predmet, tada već treba razvijati ljubav prema knjizi, kroz igru, pospešiti dečiju radoznalost, tako da uzrast od prvog razreda, praktično i niži razredi osnovne škole, su već jedan sasvim ozbiljan period kada dete treba da uđe u svet čitanja. I vi radite onako na tome baš aktivno, ne samo ovim upisom, ili tako, nego i raznim radionicama i akcijama koje organizujete za decu tokom čitave godine. Pa tako čini mi se da jedna ima odmah sada septembra. Da, naše aktivnosti traju tokom čitave godine i htela bih da kažem da evo zapravo posle akcije upisa đaka prvaka, mi već 8. septembra obeležavamo Međunarodni dan pismenosti. Svake godine budu to neki drugi sadržaj, kako bih rekla, nije to uvek isto. Ove godine će biti jedna mala izložba udžbenika, zapravo bukvara i čitanki. Želimo da na još jedan način skrenemo pažnju koliko su te knjige važne i kakva je to jedna lepa uspomena u detinjstvu i da tako te knjige zapravo treba i da ostanu deci u lepom sećanju i da jednostavno na taj način skrenemo pažnju na tu vrstu literature. Takođe u septembru priredili smo jednu lepu izložbu. Radi se o pesnikinji Mirjani Stefanović, koja je rođena u Nišu. Ona, nažalost, nije više sa nama. Njena su dela bila i u lektiri, ali njen lični opus je zaista velik, žena izuzetne energije i vedrine, a mnogim čitaocima, sada mamama i tatama, je ona poznata po uređivanju čuvene biblioteke Raspust kod izdavača Nolita.
Tako da neke naslove kao što su Hobbit, kao što su Rani Jadi, Roman Krista, čitali smo upravo na preporuku urednice Mirjane Stefanović i ovo je jedna prilika da napravimo omaž njoj i njenom delu. Pa dobro, lepo je što čuvamo sećanja i na, eto tako, važne književnike i ljude, ali ono što me interesuje to je ova izložba Bukvar. Sad ću da vas vratim malo na nju. Bukvari od kog perioda? Čuvate Bukvare iz koje godine? Narodna biblioteka Stevan Sremac, odeljenje knjige za decu, je 1947. godine krenulo kao pionirsko odeljenje. Tako da, evo, u pripremi danas sam imala u rukama Bukvar iz 1947. godine. Da, to su neka starija izdanja, to su sada, kako bih rekla, kao neka vrsta muzejskih primeraka, ali je eto lepo da se vidi da smo mi to nekada, da kažem, imali u fondu. Danas to nije primarna literatura, već je fokus na dela iz književnosti, ali ovo je prilika da jednostavno đacima u osnovnoj školi skrenemo pažnju da jednostavno sa malo više pažnje listaju svoje bukvare i čitanke. Pa to je interesantno, će moći to da se vide taj bukvar iz 47. godine? Sve ono što radimo može da se vidi na našem sajtu, na sajtu Narodne biblioteke Stevan Sremac, odeljak odeljenja knjige za decu. Tako da nakon same promocije, odnosno nakon, da kažem, otvaranja te male izložbe, taj sadržaj može da se pogleda na sajtu biblioteke. To je zanimljivo i mi odrasli da pogledamo i da vidimo. Možda nađem i ja Bukvar iz kog sam učila, Slava. Moguće da ga ima. Dobro, to je septembar. Međutim, sad počinje školska godina, ali tokom leta je li bilo aktivnosti u Narodnoj biblioteci? Da, naravno. Mi smo tokom leta, ako mi dozvolite, to krenula bih od juna meseca, zato što je u junu mesecu bila jedna naša značajna manifestacija. Kao što znate, mi imamo godišnji konkurs povodom Svetskog dana knjige za decu i mi smo zbog ove epidemiološke situacije bili u prilici da deci, dobitnicima nagrade na literarno-likovnom konkursu dodelimo, da napravimo svečani prijem i dodelu nagrada tokom juna meseca, dakle pre kraja školske godine. Organizovali smo jedno viđenje u dva dana, bilo je jako lepo, bilo je puno dece, dobitnika nagrada, njihovih prijatelja, roditelja, u onoj meri u kojoj je to, kažem, ova situacija dozvolila. Svakako smo napravili jednu lepu uspomenu, jedno lepo sećanje za tu vrednu decu koja su osvojila nagrade na našem konkursu. U toku jula meseca imali smo lepu izložbu Poezija je moj zanat povodom dana rođenja našeg pesnika i akademika Stevana Rajičkovića. Kao što znate, njegov opus je izuzetan, uvek je bio u lektiri, drago, vrlo rado čitan pesnik, tako da mislim da je ta izložba veoma, veoma lepa i značajna. Svakako i ona se može videti na sajtu biblioteke. Zatim, htela sam da kažem da smo isto u toku jula meseca u saradnji sa radionicom animiranog filma Niš 98. imali 15. koloniju animiranog filma. Bilo je zaista fantastično, bili su gosti iz cele Srbije i okruženja. Kao što znate, deca i njihovi mentori vredno rade i ove godine imali smo priliku da njihov film o Vuku Karadžiću prezentujemo u Tršiću. I bilo je fantastično zaista. Ta deca su jako strpljiva, svi imaju nekog umetničkog dara za crtanje, za pisanje, tako da to je jedna velika i lepa saradnja odeljenja knjige za decu i radionice crtanog filma. Ukratko, ako mi dozvolite, samo bih se eto podsjetila nekih dešavanja. U toku leta imali smo Roditelji i deca znaju u naša dva termina, znači utorkom je vreme za čitanje i četvrtkom je vreme za slikanje. Tako da, opet u skladu sa epidemiološkim merama, mi smo
sa određenim brojem dece imali radionice, te tako mogu da kažem da je prva radionica bila posvećena olimpijskim igrama. Kao što znate, deca vole sport, mi smo im pokazali knjige iz našeg fonda, od slikovnica, da kažem jednostavnije, građe do vrlo luksuznih monografskih izdanja koje se bave olimpijskim igrama. To je zaista retko i ne mogu da vide takve knjige na nekom drugom mestu negoli kod nas. Tako da pokušali smo da pravimo i plakat za olimpijske igre, da tu malo tog kreativnog dara dođe do izražaja. Takođe, posle ove radionice koju smo napravili praktično u dva viđenja, sledila je radionica posvećena Žanu Lafontenu, poznatom pesniku i basnopiscu, 400 godina od rođenja. Dakle, uvek aktuelan, deci je jako zanimljivo i zanimljivo je da čujete kako oni poimaju i kako oni tumače dobro i zlo, pravdu i nepravdu. I uvek su to vrlo, vrlo zanimljivi odgovori, lepo čitanje, a naravno deca vole da crtaju junake iz štiva koje su upravo pročitali. Tako da je i ta radionica tematska bila posvećena ovom poznatom basnopiscu. Posle toga je u toku avgusta meseca, kao što znate, Međunarodni dan mladih. Tu smo razmišljali o tome šta danas mladi rade, kako mogu da doprinesu da ovaj svet bude bolji. I naravno u tom kontekstu preporučili smo našu knjigu sa našeg odeljenja Kratka istorija za mlade. Jako zanimljivo štivo i lepo se čita. Takođe, htela sam posebno da istaknem jednu radionicu koja je nova, tako bih rekla, imali smo gošću iz Beograda, radi se o radionici pustovanja vune. Jako je zanimljivo, deca vole rad rukama, dakle vuna i sapunica, uvek je zabavno, pravili smo male igračke, pravili zastajkivače za knjige i nakit. I naravno, naši najmlađi čitaoci su zadovoljni kada iz biblioteke mogu da ponesu nešto što su napravili i da pokažu kod kuće koliko su bili vredni. I naravno, pričali smo o tome šta daje vrednost našem ručnom radu. Dakle, vreme i posvećenost i ideja je upravo ono na što deca treba da obrate pažnju da bi bila zadovoljna svojim radom. Poslednja u nizu ili pretposlednja je bila vezana za filmske susrete. Naravno, pomenuli smo 56. filmske susrete, čitali dramske tekstove. Jedan od njih je Jeste li vi žaba, Jasminke Petrović. Podelili smo uloge, glumili. I glumili, fantastično. Da, bilo je kao na jednoj glumačkoj čitalačkoj probi. Obično poslednje u nizu u toku raspusta bude radionica gde mi pravimo jednu proslavu u čast polaska u školu. Želimo da istaknemo sve te vrednosti učenja, znanja, druženja. Tako da je bilo zaista lepo. Deca su pravila kutije za olovke ili sitnice. I eto, to je bila praktično uspomena na tu radionicu povodom polaska u školu. Eto, to bi ukratko bilo. Čitaju decama, to me interesuje. Da li čitaju? Nekako imam utisak dok su u nižim razredima osnovne škole pa i čitaju. Tu negde oko 7. 8. već počinje nešto drugo da ih interesuje i malo ostavljaju knjigu. Da li je to zaista tako ili nije? Pa mogu vam reći da je to delimična istina. Mi zaista se družimo sa decom koja vole knjigu. Ali to ne znači da jednostavno treba posvetiti više pažnje promovisanju knjige i nekim aktivnostima koje bi decu dovele u biblioteku. Upravo zbog toga je naš rad na radionicama vrlo značajan. Imaćemo i izvesne promocije ukoliko situacija to bude dozvolila. Znači da deca čuju živu reč autora, da vide pesnika, da vide kako je neko krenuo da piše, da stvara. Znači, to je ono što je nezamenljivo da bi se pokrenula ta lavina emocija prema knjizi. I mi ćemo svakako da se trudimo da jednostavno radimo na promociji čitanja u svakom smislu te reči. I za kraj me interesuje šta čitaju naši mališani. Da li dolaze lektiru da traže ili traže i neke knjige za
tinejdžere, za mlade, za decu? Da, najčešće štivo jeste lektira, mada moram reći da su i školske biblioteke relativno dobro opremljene i pogotovo deca sa periferije grada ređe mogu da dođu do nas, ali ćemo naći načina da evo, i mi odemo do njih, naravno. A znaju naši korisnici, mi imamo i specijalan kutak za najmlađe kao i kutak za tinejdžere. Naravno, slobodan pristup fondu je jedno, da kažem, dostignuće. Deca to veoma vole, da kažem, mladi, vole da odu u svoj kutak i da sami pregledaju knjige na polici i da odaberu. Tako da u tom smislu deca dođu, poznaju fond, uslovno rečeno, i sami odaberu naslov. Naravno, mislim, uvijek ima knjiga koje su iz najnovije produkcije, ima onih knjiga koje su, kako bih rekla, klasika ili evergreen, dobiju uvijek preporuku od bibliotekara, tako da zaista imamo jednu divnu saradnju i evo ovo je prilika da pozovem svu decu i omladinu da dođu i pogledaju nove knjige u našem fondu. Da, i ne samo da pogledaju, nego i da uzmu da, i da pročitaju. Da, ja se rado vraćam toj literaturi dečijoj i za mlade. Meni ona nekako ne zna, valjda se vežete za neke knjige dok odrastete i onda vam je drago u nekom odraslom periodu kada im se vratite, ne znam, ili ja nekako to. Da, da, to je velika istina, verujte da i mi vrlo često obnavljamo čitanje lektire, uvek neki novi naslov, evo baš ovaj naslov koji sam pomenula, Kratka istorija za mlade, znači sve ono što ste propustili ili ste tokom vremena zaboravili, čeka vas kao na nekom svečanom poslužavniku. Hvala vam mnogo što ste danas bili. Molim, hvala i vama na pozivu. Maja Novaković iz Narodne biblioteke Stevan Dečik, odeljenje Narodne biblioteke Stevan Sremac, moj prvi gost bila, idemo do sibirskog zdravlja.